Na olimpijadi Lik Rusije koju organizuje srednja škola pri ambasadi Rusije u Beogradu, učenici Pirotske gimnazije osvojili su dva prva mesta. Ove godine aktuelna epidemiološka situacija prekinula je olimpijadu, ali su radovi već bili poslati. Pirotski gimnazijalci pripreme su počeli septembra. Učestvovali su u dve kategorije, književnost i muzika. Prvo mesto osvojili su za scenski prikaz na ruskom jeziku Da se ne zaboravi. Pa generalno najviše smo radili ovde u školi, profesorka je radila sa svakim od nas po naosob, pomagala nam oko izgovora reči, oko teksta i tako dalje. Spremali smo i pesme koje su uključene u nastup takođe svi zajedno i eto jednostavno neki grupni rad koji je urodio plodom. Cela ekipa, moji drugovi su bili veoma složni, veoma slobodni u smislu da svi su bili raspoloženi za saradnju, za učenje novih stvari, jer pre svega to je i svrha ovih projekata, da se neki predmet u ovom smislu jezik nauči na nekom novom nivou. Ja sam takođe učestvovao i pre dve, odnosno tri godine, tako da ovo iskustvo mi je manje više poznato. Učenike je pripremila profesorka ruskog jezika Marina Vacić. Kaže da je tema ovogodišnjeg takmičenja bila Veliki otadžbinski rat i 75. godišnjica pobede. Rusi jako cene taj događaj, veliki značaj pripisuju tome. U početku mi se činilo da tema nije mnogo zahvalna, pa sam onda tražila i iskristalisalo se tako da svoju tačku, da našu tačku nazovemo na ruskom pomnjiće. U prevodu pamtite, sećajte se, da se ne zaboravi i tako, na različite načine može se prevede. Ide tekstualni što se tiče naše tačke, ide tekstualni deo, pa muzički deo, pa opet tekstualni, ali sve to uz glumu. Prvo mesto osvojili su i učenici koji su izveli instrumentalnu obradu valcera broj 2 Dmitrija Šostakovića. Dosta smo vežbali oko toga. Prvo smo tu kompoziciju spremali kada smo trebali da se održi jubilej gimnazije 140 godina i baš smo dosta vežbali oko toga i isplatilo se dobro na kraju. Ja se već takmičim, četvrti put mi je da se takmičim na ovoj olimpijadi. Ove godine sam učestvovao i na jednoj i na drugoj tačci i samom ruskom jeziku i za orkestru, a samo utisci o takmičenju uvek su svake godine isti, uvek sam oduševljen, samo takmičenje olimpijada je lepo organizovana i uvek se vratim u kući zadovoljno. Sa ovom grupom učenika radila je profesorka muzike Anita Nikolić. Sa pripremom repertoara počeli smo od septembra meseca, zato što je orkestar čekao i veliki jubilej, 140 godina postojanja gimnazije, pa su paralelno sa takmičarskim vežbali i taj repertoar. Probe su se održavale u školi, u zavisnosti od obaveza dece i mojih obaveza, pa smo uklapali to u naš raspored. Probe su bile individualne, prvo sa svakim od njih pojedinačno, a zatim i orkestarske, i pripreme za samo takmičenje su trajale, odnosno finese, su trajale jedno mesec dana. Ovo je drugi put da učenici u obe kategorije i književnost i muzika osvoje prvo mesto. Scenski prikaz bio je proglašen najboljim 2018. godine, a instrumentalno izvođenje je prošle godine takođe imalo prvo mesto. U odnosu na prethodnu školsku godinu, broj prijavljenih kandidata i timova, odnosno škola, je veći. Prošle godine je bilo 270, ove je bila konkurencija 287 škola. I zaista smo jako ponosni na naše učenike da su u takvoj konkurenciji od 287 škola osvojili dve prve nagrade, odnosno prve nagrade u dve kategorije. Organizator takmičenja srednja škola pri ambasadi Rusije u Beogradu uz podršku Ruskog centra nauke i kulture i akcionarskog društva NIS.